Da li znaš nekoga ko je nedužan otišao u zatvor? Josif je bio takav čovek. Događaj o kome ćemo proučavati nalazi se u 1. Mojsijevoj 39. i 40. poglavlju, kao i 41. poglavlju od 1. do 36. stiha. Stih za učenje napamet glasi: ali on zna put moj, kad me okuša, izaći ću kao zlato. Braća su Josifa prodala kao roba trgovcima koji su putovali u Misir. U daljini je mogao da vidi brda koja su okružavala njegov dom, ali nije mogao da se vrati. On, koji je bio najomiljeniji sin jednog bogatog čoveka, sada je postao rob. Josif je razmišljao i dok je razmišljao, doneo je jednu važnu odluku. On će sebe potpuno predati Gospodu. Kada su stigli u Misir, trgovci su prodali Josifa Petefriju, koji je bio zapovednik nad faraonovom stražom. U početku je Josif obavljao male beznačajne poslove, ali se uvek trudio da radi najbolje što može. Bio je veseo, pošten i pažljiv. Uskoro se Josif brinuo za sve što se nalazilo u Petefrijevoj kući. Petefrijeva žena molila je Josifa da ostane sa njom umesto da radi svoj posao. Pored svog muža želela je u tajnosti da bude i sa Josifom, ali Josif je odbio. Moj gospodar mi je poverio sve u svom domu, odgovorio je. Ne mogu da sagrešim protiv Boga. Josif je nakon ovoga pobegao od nje. To je razljutilo Petefrijevu ženu, pa je kazala veliku laž o Josifu. Petefrije se razgnevio. Posle 10 godina verne službe bacio je Josifa u tamnicu. U početku se tamničar grubo ponašao prema Josifu, ali Josif je nastavio da bude poslušan Bogu i da dobro obavlja svoj posao. Uskoro je tamničar naučio da ima poverenje u Josifa i zamolio ga je da vodi računa o drugim zatvorenicima. Dvojica od ovih zatvorenika bili su faraonov pekar i faraonov peharnik. Jednog dana pekar i peharnik bili su veoma žalosni. Zašto ste tako žalosni? Upitao ih je Josif. Obojica smo sanjali snove, rekli su oni, ali niko ne može da nam ih protumači. Samo Bog može da protumači snove, rekao je Josif. Recite mi, šta ste sanjali? Prvo je govorio peharnik. Sanjao sam čokot sa 3 loze. Na njima su bili bogati grozdovi. U svojoj ruci sam držao faraonovu čašu i u njoj sedio grožđe. Onda sam dao faraonu da pije. Dok je peharnik pričao svoj san, Josif je molio Boga da mu pomogne da da tumačenje sna. Onda je rekao, ovo je značenje sna. 3 loze su 3 dana. Za 3 dana faraon će te izvaditi iz tamnice i ti ćeš ponovo biti peharnik. Onda je dodao, kad ti bude bilo dobro, seti se mene, ispričaj faraonu o meni i pokušaj da me izbaviš iz tamnice. Kada je pekar čuo značenje peharnikovog sna i on je ispričao Josifu svoj san. Rekao je, na glavi sam nosio 3 kotarice. U kotarici na vrhu bilo je svakakvih kolača za faraona, ali dolazile su ptice i jele kolače. Pekar je nestrpljivo čekao da mu Josif kaže šta znači san. Josif je žalosno rekao, 3 kotarice su 3 dana. Za 3 dana faraon će te pogubiti. 3 dana kasnije, na faraonov rođendan, Josifova tumačenja su se ispunila, ali kada se peharnik vratio na svoj posao, potpuno je zaboravio Josifa. 2 godine posle ovog događaja, faraon je sanjao 2 sna. Prvo je sanjao da stoji pored reke Nil. Iz reke je izašlo 7 debelih krava koje su počele da pasu. Uskoro je iz reke izašlo još 7 krava, ali su ove krave bile mršave i ružne. Došle su do debelih krava i pojele ih. Faraon se probudio. Kada je ponovo zaspao, sanjao je 7 velikih klasova punih žita. Onda se pojavilo 7 malih, sasušenih klasova. Ovi suvi, mršavi klasovi pojeli su jedre. Ovi snovi su uznemirili faraona. Pozvao je svoje mudrace i čarobnjake, ali oni nisu mogli da mu kažu šta san znači. Carev peharnik bio je prisutan i iznenada se setio kako mu je Josif rastumačio san. Pre 2 godine, kada si se razljutio na mene i kada si me zajedno s pekarem bacio u tamnicu, obojica smo sanjali snove koje smo ispričali jednom mladom Jevrejinu. On nam je protumačio snove. Dogodilo se ono što je rekao. Faraon je odmah pozvao Josifa i ispričao mu svoje snove. Kada je saslušao, Josif je rekao, Bog će ti reći šta ovi snovi znače. Oni ti pokazuju šta će se dogoditi. 7 debelih krava i 7 punih klasova znači da će nastati 7 rodnih godina sa puno hrane. 7 mršavih krava i 7 sušnih klasova znače da će nastati 7 godina gladi. Bog ti govori da će biti 7 rodnih godina u celoj zemlji,
ali posle toga nastaće 7 nerodnih godina u kojima ništa neće roditi. Glad će biti tako strašna da će ljudi zaboraviti dobre godine. Onda je Josif dodao: Bog ti je pokazao ova 2 sna zato što će se ovo dogoditi veoma brzo. Josif je dao faraonu savet: neka faraon izabere jednog mudrog čoveka i neka ga postavi nad celom zemljom. Onda izaberi starešine koje će mu pomagati. Za vreme rodnih godina neka sakupljaju 1/5 žetve i neka ostavljaju da bude hrane za vreme gladi. Onda ljudi i životinje neće umreti za vreme nerodnih godina. Faraon je izabrao Josifa i postavio ga nad celom zemljom. Šta treba da shvatim? Treba da radim ono što je dobro, čak i kada izgleda da će mi to doneti nevolje. Bog će mi pomoći da uradim ono što je pravo. Porodična molitva. Traži od Boga da ti pomogne da ga voliš, da mu služiš i da mu budeš poslušan, isto kao što je Josif to činio. Zahvali mu što ti oprašta i pomaže kada pogrešiš i što te čuva od pogrešaka. Završi svoju molitvu ovako: mi te volimo, Gospode. Josif je imao velika iskušenja, ali je ipak iz njih izašao čist kao zlato. Zato ga je Bog i nagradio. A zašto je zlato tako dragoceno? Zlato je od davnina predstavljalo plemeniti metal od izuzetnog značaja. Koristili su ga stari narodi za izradu nakita, ukrasnih predmeta, delova oružja, pa i za pogrebnu opremu, o čemu najbolje svedoče posmrtne maske faraona. Zbog svoje vrednosti služilo je i kao sredstvo plaćanja. A da li ste znali da prosječno odraslo ljudsko telo, težina oko 70 kg, sadrži oko 0,2 mg čistog zlata? Najviše je sadržano u kosi, krvi, zglobovima, pa i srcu i mozgu. Da li ste znali da listovi eukaliptusa također mogu da sadrže čestice zlata? Objašnjenje ove neverovatne činjenice o zlatu leži u samom korenu drveta, koji u potrazi za vodom doseže i do 40 metara u dubinu. Kako se zlato nalazi sakriveno u zemljenoj kori, drvo eukaliptusa apsorbuje mikroskopske čestice zlata, koje se zatim fotosintezom prenose na lišće. Da li Bog voli zlato? Da. Kako to možemo znati? Setimo se za trenutak svetinje. Ona je bila mesto Božjeg prisustva. Tamo su se nalazili razni predmeti od zlata. Također znamo da kada Isus bude došao da povede sa sobom svoje verne, na nebu će im dati zlatne krune, zlatne harfe, tamo će biti ulica od zlata, kuće od zlata. Zlato je u velikoj meri bilo dostupno pretpotopnim ljudima, ali nakon potopa je zlato ostalo sakriveno u zemlji. Međutim, ljudi su i dalje tragali za zlatom. Neznabošci su od zlata pravili svoje bogove, a koristili su ga i za ukrašavanje. Bog nije odobravao tu praksu koja se postepeno uvukla i u Božji narod. To možemo vidjeti iz sljedećih biblijskih tekstova. 1. Mojsijeva 35, 1-4. A Bog reče Jakovu: ustani, idi gore u Vetilj i onde stani, i načini onde žrtvenik Bogu, koji ti se javio kad si bežao od Isava brata svojega. I Jakov reče porodici svojoj i svima koji bijahu s njim: bacite tuđe bogove što su u vas i očistite se i oproobucite se, pa da se dignemo i idemo gore u Vetilj, da načinimo onda žrtvenik Bogu, koji me je čuo u dan nevolje moje i bio sa mnom na putu kojim sam išao. I dadoše Jakovu sve bogove tuđe koji bijahu u njihovim rukama i minđuše koje imahu u ušima, i Jakov ih zakopa pod hrastom kod Sihema. 2. Mojsijeva 33, 5 i 6. Jer Gospod reče Mojsiju: kaži sinovima Izraeljevim: vi ste narod tvrdovrat, doći ću časom usred tebe i istrebit ću te, a sada skini nakit svoj sa sebe i znaću šta ću učiniti s tobom. I poskidaše sa sebe sinovi Izraeljevi nakite svoje kod gore Horiva. Isaija 3, 16, 18 i 19. Još govori Gospod: što se poneše kćeri Sionske i idu opružena vrata i namigujući očima sitno koračaju i zvekeću nogama. Tada će Gospod skinuti nakit s obuće i vezove i mesečiće i nizove i lančiće i trepeteljke. Osija 2.13.
i pohodit ću na njoj dane valimske u kojim je kadila i kitila se minđušama i ogrlicama i išla za svojim milosnicima i mene zaboravila, govori Gospod. Iz ovih stihova možemo zaključiti da Bog nije namenio zlato za ukrašavanje tela. Bog voli ukrase i nakit, ali drugačije vrste. Više o tome ćemo pročitati u sljedećim biblijskim tekstovima. Priče Solomonove 20.15. Ima zlata i mnogo bisera, ali su mudre usne najdragoceniji nakit. 1. Timotiju 2.9 i 10. Tako i žene u pristojnom odelu sa stidom i poštenjem da ukrašaju sebe, ne pletenicama ni zlatom ili biserom ili haljinama skupocenima, nego dobrim delima, kao što se pristoji ženama koje se obećavaju pobožnosti. 1. Petrova 3.3 i 4. Vaša lepota da ne bude spolja u pletenju kose i u udaranju zlata i oblačenju haljina, nego u tajnome čoveku srca i jednakosti krotkoga i tihoga duha, što je pred Bogom mnogoceno. Psalam 149.4. Jer je mio Gospodu narod njegov, ukrašava smerne spasavajući ih. Josif je imao karakter koji je bio ukrašen božanskim osobinama. I ti možeš biti kao Josif, da nosiš vrednost zlata u srcu, a onda ćeš jednoga dana imati zlatnu krunu, zlatnu harfu i živećeš u zlatnom gradu, Novom Jerusalimu, gde će Isus sijati blistavije od svog zlata. Zemlja i nebo, šta će nam sad